Gde si gazda? Dobrodošao. Hvala ti, bolje te našao. Je li udobno tu? E, ajdeš ti udobno, nego jako je čudno što sam sad ja sa ove strane, uglavnom sam ja onako preradio, znaš da sam radio. Da, pa sad sam teo... Sad je jako čudno. Hteo sam da te najavim, baš između ostalog, nisam znao šta da nabrojim ljudima, ti si neko ko, mogu slovno reći, se probao mnogo branši, mnogo stvari, ne znam odakle ja krenem, ali ajde prvo ono što nam je najviše zajedničko, to je trening. Prošle godine si izašao i na binu, imao si uspeha i tu smo bili zajedno jer si me ubacio kod sebe u bodybuilding klub i dosta si mi pomogao u tom mom prvom ozbiljnijoj takmičarskoj sezoni, tako da hvala ti puno na tome. Hvala i tebi što si predstavljao. Pomogao si mi bukvalno oko farbanja, oko svega, ali proćemo mi sve kroz to. Znači, pre svega neko ko voli da trenira, sa druge strane imaš svoju teretanu koja se nalazi u Bačkom radištu, tako je, da. I Johnny Jeans se zove, tako? Jeste. I tu imaš neke planove. Tako je. Potom si YouTube kreator. To je nešto što je jako bitno, jer jedan talas koji se desio pre jedno pola decenije ili 4-5 godina, ti si bio u tom talasu isto kada smo mi krenuli svi da snimamo za YouTube. Tu je bio naravno Miloš Stojanović, ti, ja, Baltez, Srk je tad krenuo i Viktor Bodybuilding School. Da. Bilo je još par ljudi, neki su i odustali, ali sećam se da smo zajedno napredovali. Jeste. Rasli, ti si čak imaš i tetovažu kao... Da, ljudi, vam morate prekinuti, ja sam... To je stvarno puknulo odjedno, mislim... Znaš kako, ja sam uvijek osjećao sebe da imam to nešto, znaš, i da sam morao tu neku ruku da to prenesem nekome, da bi to nekome bilo možda i korisno, i interesantno, i znaš, i tamo vamo, ajde kao da snimam ja, pošto ne verujem da to neka nauka, tek sam posle video, nije samo sesti snimati, znaš. Treba tu mnogo stvari, onaj ko se bavi time zna, ali ajde da skratimo nekako. I sad ja uzem i stavim kameru i snimim i sve to super ekstra. I to stvarno kreni, to znači u kratkom momentu se skrljalo 3000 subova, što nije mala stvar. I ja sam tu neke lude radio stvari, ne znam, tipovi likovo tretani, pa sam ono našminko se glumio likušu, stavio ove balone u vodi, šta je znam. I sad to što si rekao, imam tetovažu YouTube-a na zadnici, što je najgore od svega. Bile kao ako, a to je stvarno, znači sa 180 subova, ja sam probudio noš 1100 nešto, 1200, znaš za noć koliko, znaš ono... Da, to je nešto u što si ulagao vreme svoje... Da, i sad znaš ono, bilo je rečeno kao ako bude toliko subova, znači bukvalno god da mi neko smestio, ako bude 1000 subova, ja ću praviti specijal kao tetoviram zadnicu, YouTube-ov znak, znaš. I još probudio ono kao 1000 nešto subova, znaš kao... Aha, okej, znaš, i ništa, ja stvarno radim i tetoviram zadnjicu i napravim YouTube-ov znak taj... E, ali to je, znači, kad se ljudi tetoviraju, postoje dvoje tipova ljudi, neki se tetoviraju čisto da bi imali tetovažu, a neki odrade tetovažu koja ima neku priču, koja ima neki značaj, tebi zaista ima značaj i moguće da je upravo taj skok tebi pomogao da se kasnije i dalje probijaš i da radiš na tom, jer se jednostavno trud isplati i samo pitanje momenta kad će to neko videti, kad će algoritam progutati i tako dalje. Istina, ali znaš kako, ja sam krenuo i to je stvarno išlo nekom putanjom ka gore, ali poenta cijele priče da zbog čega sam stao tom jednom momentu na samom piku toga je da krenuli su neke stvari, kako da kažem, mogu si me i dalje da snimam, bilo je dalje tu meni i sve to stoji, znaš, tebi svaka čast i dalje imaš mene i mnogo ljudi te prati i veliko poštovanje, zato što stvarno snimaš, ulaziš trud, vreme i stvarno je to neki jedan kvalitet kod nas, ako ne i možda na trenutno najkvalitetniji od svih što se tiče trenutno ovoga segmenta. I hoću reći da trenutno i tada su se neki principi meni promenili, da sam morao da, ne znam, odjednom su počeli klijenti sami da dolaze. Znaš, viđao sam neke ljude i to dan danas mi isto nije bilo jasno kako neki ljudi imaju klijente, a nisu to predstavili u pravom smeru, ne izgledaju kako treba, prvo pomozi sebi pa ostalima i tako dalje, da ne shvate pogrešno. I onda su tu krenuli klijenti, posao sa teretanom se proširio, ja sam proširio lokal, neki drugi ciljevi u životu su se tu, da kažem, uzmešali i onda sam se fokusirao na te stvari koje mi daju mnogo više prihoda i uzimaju malo manje vremena, dok YouTube uzima mnogo više. Ali eto, možda da nisam krenuo sa YouTube-a, možda se ništa toga ne bi desilo, znaš. Što opet ne znači da ću ja danas, sutra možda neću opet krenuti, kao što ti je rekao. Pa, nateraš ti sigurno, morao mi nešto snimiti. Pa, hoću, planiram stvari. Pa doći u tvoju teretanu kada budeš, ukoliko budeš otvorio novu teretanu, to su neki ciljevi o kojima ćemo pričati.
jer nikad neću zaboraviti kad sam ja prve majice odradio, za Volte ti si odradio, koliko si iscimao oko pa tog da, edita. Bilo je lepo. Ili čak i onaj zvuk što si dao, ja Volte. Da, bilo je dobro, bilo je dobro i dobro je, ali to sam baš razmišljao kad sam putovao do tebe, ta majica što si mi poklonio, hvala ti. Bukvalno drugi dan, ja radim trening u teretani i sve super ekstra, majica da odade 10% na gen, sam čisto na peko ni uzeo. Ovaj, odradim ja fin trening, stvarno super sve ekstra, ja okačim majicu, pošto baš sam bio onako, bilo je leto, bilo mi je toplo, bio sam mokar i zamenio sam majicu i ajde rekao idem, pošto tad nisam imali teretani, moje je trago za trčanje. I ja odem i do Tise nazad, tamo gde smo išli se kupamo. Da. Odem i nazad i stvarno u tom momentu nikog nije bilo u teretani, kad sam ja otišao isto nikog nije bilo u teretani, kad sam se vratio nije bilo nikog, i samo nije bilo majice. Zamislim. I onda... Tolike teretane najvrednije uzeli. Da, glupo neko, daj. Morat ću novu majicu da... A ne, ni tamo posle nisam ti rekao zbog toga, nego kažem samo da... Da, da. Htio sam kad sam ovaj uvod pravio, znači ja sam rekao par stavki, znači... Ajde kažem, bodybuilding takmičar, trener, to sam htio da kažem, vlasnik teretane, vlasnik YouTube kanala i, ajde generalno kažemo, društvene mreže, aktivan si. Aktivan sam baš dosta. Na Instagramu da. I jedno vreme si čak bio i streamer. To mi je bilo jako zanimljiv period, gde sam čak ja ulazio, čak sam jedan... Čak smo igrali zajedno. Da, da, pa igrali smo zajedno dok si streamao, tako da probao si razne stvari i kao što kažeš, sada opet kada došlo te godine, kada moraš jednostavno da razmišljaš i o budućnosti, tako je. Fokusirao si više na posao. Jeste, jeste. Ovaj, i priča mi sad vezano za bodybuilding. To ti je sada nešto najnovije što si odradio. Jednim delom si mi rekao da ti ciljano i zbog, naravno zbog, kao neki pečat, jer si pričao trenerima da zaista treba prvo da pokažu na sebi kako bi mogli na drugima. I izaći na takmičenje nije lako, malo pre smo pričali, nije lako, ljudi ne znaju. Ako niste izašli, nemate pojma jednostavno. I pričaj mi koji su tvoji ciljevi, pošto ove godine ćeš se zbog obaveza preskočiti, odmoriti. Koji su ti glavni ciljevi, jer samo financije i posao, klijenti ili... Pa, znaš kako, ja sam probao da to sve buhvatim, znači da bude tu i posao i da probam sebe da spremim i sve, ali ne zna, znaš kao što smo pričali, nije samo to zbog posla što me koči, nego što sam imao tu jednu operaciju u martu mesecu, slepih creva, nažalost. I htela sam da dokažem svima, najpre sebi, znači prvo sam uvek od sebe počinjao da može da se sve šta god se poželje, samo treba verovati u 100% rad, ništa više, i da se spremim. Mogao bih se spremiti za takmičenje, ali opet ne bi bilo kvalitetno. I onda isto da. Tako bilo, vraćam se na tu priču, pre mnogo godina, ja sam dugo godina u vežbanju, svetu vežbanja generalno, ali što ti kažeš, htela sam da se pečatiram. Prijatelj, jedan dobar poznanik, neću da imenujem, mi je stalno bio, a ti si pi, nećeš da izađeš na takmičenje, nećeš da se spremiš, nećeš ovo. I ja sam uvek bio ono, quality over quantity, znači uvek da bude kvalitet. I rekao sam, kada budem spreman tog momenta da izađem na binu i da hoću to da bude za prvi put, da bude baš kako treba. Onako kako neko nije možda izašao ni treći, ni četvrti, ni peti put, a ja da izađem prvi put. I ja smatram, a verovatno i nekolicina koja me pratila tada, da je to stvarno bilo u nekom zanimljivom paketu iznešeno. Ja sećam se aplauze. da, bilo je dobro. Bio sam najglasniji. Da, a dobro bio je, da kažem, jedan ako lep pozing, tu sam ukrao neke segmente od starih bildera, novih, vama, namo i skupilo se nešto sve. I hoću reći da, eto, kažem, trenutno su ciljevi da teo sam da probam da se spremim za ovu sezonu, ali kasnim dosta baš zbog toga i ne mogu da krivim nikog ni sebe, nego jednostavno eto nisam uspeo, niti ću uspeti. Vidim kako se sve odvija, tijelo neće da primi to trenutno mučenje, znači znaš i sam kako sve ide. Da, još neće da primi, u fazi poravka. Tako, još je u fazi poravka i trebalo bi mi još vremena da ja to svučem neki još bolji, ne kažem da to nije nešto sad trenutno dobro, zadovoljan sam kako je ispadlo i ispada, ali opet smatram da bi trebao da žrtvujem ovu sezonu, da, kako se kaže, da popri neke mišićne partije koje fale dosta, a to su noge. Naprimjer, sad mi nije dozvoljeno da radim, nije mi dozvoljeno da vežbam, sad kad bi, nadam se, neki doktor moj neće ovo gledati, neki koji me prati, nije mi dozvoljeno da radim, naprimjer, heavy čučnjeve, mogu čučen, tipa da stajem 50 kg i da pametno radim, ali ne mogu ništa da silim, da ide pritisak ovde, znaš. Da, ne možeš opet samo šutiranje da radiš. Da, opet ne možeš samo šutiranje raditi, ali ću ga opet uraditi, ako treba i 10 serija, znaš. I... Vidim ti vežbaš, ali vežbaš dovoljno čisto kako bi se oporavio, opet nedovoljno da se takmičiš, jer si rekao,
neš izaći samo da izađeš. Tako je. Pogotovo ne da izađeš i da budeš loši nego prvi put. Nego to bi bilo onda baš, baš bljak, ali to što ti kažeš, mala količina, mala količina ljudi zna kako je to. Da. Ovaj, zato što ja koji sam jako dugo u tome, 14 godina, do tog momenta dok nisam došao te završne pripreme, nisam imao predstavu kako je to kada si gladan, kad je hladno, kad se telo bukvalno gasi, koliko je to stvari, da kažem, ajde nezdravo u jednu ruku, da. Znaš. Znači, jednostavno, dok to ne dođeš, nema niko pravo u tom momentu ni da komentariše nijednog takmičara dok ne dođe tamo. E, ali baš sam primetio, uglavnom ljudi koji nemaju tog iskustva komentarišu, uglavnom negativno, dok ljudi koji se takmiče, ja nikad od takmičara nisam čuo da kaže nešto loše takmičarima. Isti. Jer kako pređeš na tu stranu da se posvetiš svom telu za cilj taj, za bodybuilding, znači nije to sad, kao što sam pričao, nije to najzdraviji način neki. Da. Do 4 nedelje pred binu je okej, ali te 4 nedelje je opet ono, nije opet strašno kao kad se gladuje ono, u logorima, nije toliko strašno, unosiš ti vitamine i sve, ali opet je onako malo teško jer si bez energije i po meni je to skroz okej ako se pametno odradi, ako se na vreme krene definicija, nije strašno i velika je ta razlika i malo ljudi, čak i moji klijenti, verovatno i tvoji, nikad nisu ni osetili te zadnje. Da, i mali procent ljudi je realno to osete, te zadnje. Mislim, nema ni potrebe da osete to po meni, ali ne možete komentarisati to. Neki ti ljudi ne mogu komentarisati to dok ne budu samo u tome. Jer, ono, kad smo tamo iza Bine, sam si vidio šta je tamo u stvari. Svi ležimo, ono, ko leševi. Ja sam izgledao kao migrant, čovječ, mislim, ne bih da shvatim, Bože, izvinite ljudi, ali stvarno sam izgledao ono kao, znači, sam umazan u te farbe, u nekom duksu širokom, 4 broja većim, ležim, ono, kosti kože iz mene vire, razumiješ? Da. Ali, eto, tako je ispalo. Ja sam se osjećao zapravo okej, nisam se ni puno nešto ni dehidrirao i tako dalje, jer sam ja išao možda malo više na kvantitet, što je možda opravdano, jer sam ja išao primarno na sadržaj, video sadržaj. Ja sam išao na 6 takmičenja i 6 takmičenja sam snimio. Da. Falo je još jedno, nisam stigao da odem. Mislim da je nešto Diamond Kup. Da, Diamond Kup. I mislim da se plaća 300 evra. Ja tek kasnije vidim poruku da sam mogu zbog promocije i sporta i toga. Nisam stigao da vidim, a imali smo neke obaveze. Ali 6 takmičenja i iz nedelje u nedelju, čak nekad za vikend i 2 takmičenja, ostanem u istoj boji i nisam puno radio dehidrataciju. Jedino sam ono radio punjenje u petak, kogod mogu, a od nedelje do četvrtka, znači samo na ostiću. Da. Pa vidi, ti si pametno, meni izgleda tako da si ti dosta to pametno odradio. Ako si sam to radio, razumeš, jer radio. Ja to nikad, vidi, ja uvek kažem treneru i najboljem treneru treba trener, po mom nekom zaključku i meni koji sam, mogu komotno da kažem, ekstremno čvrst u glavi i ako nešto zacrtam to će tako da bude kraj priče, opet smatram da neko ko je, a uvek postoji neko sa većim znanjem, da je potrebno neko ili to možda, malo da podrži na kraju. Da. Možda nije samo ni znanje, bitno koliko autoritet neki. I to podržavam. I da mu veruješ, da. To bi recimo meni bio Sloba, možda moj brat, jer on je veoma, veoma hladniji od mene i on tako mora, i on me opomene, iako je mlađi 5 godina, znači krupni glas, sve to i kad mi kaže nešto, to je tačka, nema. I ja bi njemu verovao, iako je mlađi, verovao bi mu i slušao bi. I recimo sad mene trenira Maksa, nije mi samo trener, nego mi je i mentor, i prijatelj, i trening partner, i prolazimo kroz sve zajedno i mnogo sam naučio od njega i sa jedne strane ne želim da razočaram njega, ne želim da razočaram sebe i svoj uloženi novac i još sto nešto hiljada ljudi koji me prate i koji čekaju da vide taj posljednji dan. Da. Ali nije bitan samo taj dan, bitan taj put, znaš. Jasno. Ja sam pokušao, izvinite što te prekidam, imam dan danas sačuvane klipove i objavit ću možda nakon toliko godina na YouTube-u, ali čekam da pokrenem sve to ponovo da ne bude nakaradno. Imam baš sve klipove, ceo proces, kao što i ti imaš sad ovo što radiš. Ali, sad sam se tačno isto jednom ležim, onako baš crkavam na krevet, ali ja sam još do tog ekstrema, tog dehidriranja. I sve ima lepo zabeleženo, znaš, opet su to neki... Pričao si u kameru? Da, pričao sam sve sam snimao, znači ono, redovno kako šta, znaš. I to dan danas stoji, ne znam koliko, preko 200 nešto klipova da. Cijelog tog puta i sve.
Ali opet zanimljivo je neko putovanje. Da, to može sklopiti jednu veoma lepu priču, a sa ciljem tipa da se prvo ide neki kadrovi na Bini, kako se to lepo izgleda i kako to super, i onda da vidiš šta je iskra priča, i kroz šta svi prolaze, a ne prikazuju. Ono što je zanimljivo kod tebe, ti si uvijek bio iskren, nekad čak i previše, nekad i glasan, da su se dešavali neki mali, neću kažem skandali, ali prašina se ti dizala. Sećam se da je to bilo oko Nikse i tako neke stvari. I bilo je skoro sa skoro gradu, a pričat ću ti to posle. to ćemo offline. Uglavnom, uvijek si bio onako za pravdu, bio si glasan i nisi nikad hteo da ništa da progutaš i da prećutiš. I mislim da si jedan retki bio, pošto u to vreme puno ljudi koji je snimalo tad nisu se mešali u te neke stvari, ti si čak i uticao na neke stvari da se promene na bolje, tako da od uvek ćeš imati taj respekt od mene. Hvala ti. I sada da spomenemo i taj podcast, jer to smo na početku rekli da si ti sad sa te strane. Reci mi ono što mene zanima, da li imaš ti neki savjet meni da daš kada je u pitanju vođenje podcasta, kada je u pitanju ispitivanje, jer ja ovo shvatam poprilično amaterski i vodim se svojim iskustvom. Sutra imam još jedan podcast i Ogi koji će mi doći, taj jedan prijatelj, je rekao, javi mi samo koja će pitanja biti, ja kažem kao pa ne znam, znaš. I mene zanima da li bi joj trebalo da se spremi. Ne, znaš kako, po meni uvek je bolje, sad ću ti ovako reći, podcast kao podcast, sad da ne dužim priču šta je podcast i kako je nastao. Ja shvatam to kao na kafi da smo. Da, ja ne kao na kafi, ali samo da je tu kamera, kao da nije, to je da. To. I tako bi trebalo. I znači ne treba da bude nikakve pripreme i slično. Ali je primjer... Treba se istraži gost, recimo. Primjer, trebalo bi možda da istražiš gosta, ukoliko je, ali dobro ti mene nemaš šta da istražiš kad me znaš poprilično. I imamo tema dosta, ali na primjer ja sam imao goste koji su, mislim to je bila i ciljna grupa gostiju da se promoviše sport moje opštine, znaš, i ljudi iz te opštine, to jest momci, devojke koji su, znači on olimpijci, na stolnom tenisu, plivanju, judovu, i ja sad znam te momke, devojke, ovako, neke znam više, neke znam manje, ali ja ne znam koliko je Čaba Silađa isplivao tada i tada i tada. I onda sam morao da sednem i da vidim, da pogledam neke klipove, da znaš, i ja sam bio svaki put, što se kaže, spreman kao da mi dolazi u pravu emisiju na TV-u, i onda to nije baš bilo toliko kao podcast po meni, po mom nekom zaključku. Da, ali opet, kao emisija je bila. Tako, kao emisija je bila, ali to je tako zahtevao taj koji je to, da kažem, u neku ruku i finansirao. I to je tako moralo da bude. Da. Ali kažem, kao moj savjet je isto, baš to sve što radiš, ne bih ništa dodao. No. Da, uglavnom zovem drugare, uglavnom zovem prijatelje, ljude koje poznajem, kako bi ja bio naravno i opušteniji i sve to. A sa druge strane, ja ciljam da podcast bude dobar, ali 2025. A znaš kakav sam ja sa ciljima na duge staze, znači tu sam level pro, znaš. Da. I redizajnirat ću ovo sve, bit će da se gledamo preko stola, sve to sa nekim knjigama, sa logom i tako dalje, bit će intro, inače ovo ništa neće sad i to, nego ide rovka sa kuhom. Najbolje. I to je najbolje. E sada, ono što sam teo da te pitam, to je, kada budeš planirao da se vratiš na YouTube, dobro, koji će ti biti cilj? Ti nisi imao si jedno vreme cilj, ono, trening, da dokumentuješ recimo letovanje i tako dalje, svega pomalo. Po meni, mislim da bi ti jako dobro prošao kao Greg Doucette, ako znaš ko je. No. Znači, neko ko reaguje na neke stvari, trenutne dešavanja ili trenutne aktivne teme. I to je bilo jako dobro, jer to je bilo najlakše tebi da snimiš, sa druge strane može neko da editoji da pravi pokrivalice koje radi. To možeš bukvalno sad kad završi, okrene svetlo i snimi nešto. I to je onda moj predlog. Da, pa tu sam najprirodnije radio. A šta bi ti snimao, šta bi tebi bio cilj, osim naravno promocije sebe i tako dalje? Pa znaš kako? Poruku da pošalješ, to je upućeno mladima ili... Jako... Ili komično? Jako dobro pitanje, znaš. Jer mislim da si jako blizu, a možda nisi imao vremena da razmisliš o tome, pa da. A kad bi razmislio, ti bi odmah snimao, a znam da ti malo fali. Ali znaš kako, jako to je čudno kod mene, i meni u tom momentu bam, bukne, na primjer, nešto u fazonu, ja vidi ovo, znaš, pa ja bi sad mogao ovo lepo da objasnim u neki način, nebitno šta je pitanje, da li je vežbanje, da li je. Problem je to što, jedan isto od stvari zbog čega sam prestao da snimam je to što je internet prepunje informacije o vežbanju, sada. Ja kada sam počinjao da snimam, i tada je već bilo dosta informacija, ali ne toliko, znaš. Ali isto se sećam u vreme pre, pio sam jedan protein, čokolada, vanila, nije bilo, znaš, i onda je to opet bilo, znaš, sada je već sve to onako u ekspanziji jako veliko i bukvalno
dok u tom momentu se ne pronađem negde, neću ni počinjati, ali trenutno gde i dalje razmišljam jeste da ako se sad sve kockice poklope, bi mi bilo najlakše da sednem, što bi se reklo, ne mogu da kažem podcast, na kafu, da dođete kod mene, sednem, upalimo kamere da. I znaš, ono, da ispričamo šta su planovi, gde, šta, kako, ali opet, to što ti kažeš i prihvatio bih tvoj savjet, dobro namera naravno, kao i kritiku tvoju svakako bih prihvatio, to da možda neke reakcije odradim zato što sam tu najprirodniji i, znaš, ono, ja ne mogu da ćutim. Trudim se, sad sam baš skoro sam, pa mislim neke stvarno iskreno preterujem i nije zdravo, nije dobro i pre svega nije kulturno nekim. Ali opet, znaš kako, ja uvek kažem to sam ja i ne bih da... Da. Ljudi koji kad me sretnu na ulici, ja psujem nekad pa psujem, znaš, i sad... znaš, ali to sam ja i onda, znaš, to ljudima, većina ljudi znam koji me prate, to je njima interesantno, znaš. Nekima ja sam prostak ili sve, ali vi da se razumemo, kad mi popijemo par piva u gradu, sad ne pijem i to sve, ali kad popijem par piva izleti tu svašta, znaš, da svi znamo. I onda, ja bih prekrenuo tog nekog podcasta kod sebe, znaš, kada se sve kockice poklope, a među vremenu, i to bi verovatno otvorio i poseban kanal samo za to, mislim da je tebi ovo sada posebno, jel? Jeste me posebno. Posebno samo za to da tu ne meša se tamo taj kontent, jer verovatno što si ti rekao, možda kad bi se fokusirao na jedan kontent, možda bi to bilo bolje. Jeste, da. To isto i meni cilj i imao sam ja još jedan kanal gameplay. To se sjećam, šta si ti imao, ti si to prestao ili... Pa prestao sam, zato što odigram ja ponekad igricu, ali odigram za sebe, za sebe i za sebe to se isključi naš, da želimo sve da pravim posao. I i sad se držim nekih citata kao, recimo, drži se malog broja stvari i svaku tu stvar dovedi do perfekcije, znaš. Jasno. E sad, recimo, to je, među ostalo, auto, znaš, to bi bio cilj i da imam auto koji mi sviđa, zadovoljan i da bude tip top uvek. Sada je doduše prljava, ali inače uvek vodim računa svemu. Potom, jedan studio, prostor gde radim, teretana, znači izabrao sam sve one bolje stvari, uložio više novca, ali radim ono, kad se uhvatim nečega, znam da, znaš, sve to valja i tako dalje. E sad sledeće što želim, to je naravno kupiti još jednu kameru, da imam dve kamere. Da, to sam čuo. Pa onda kupim PC, pošto imam laptop iz 2015. gde montiram 4K sadržaj. Kako on izdrži to, vrate, kako on, ne krešuje. Sad cijelo letovanje treba da izmontiram, a imamo drona snimke, GoPro, iPhone, kamer. A u čemu, Premiere-u? Premiere, da. Pa ima da se radi one proxy, da se sprave kopije svih fajlova manje, pa tako koristiš. Jasno, brate, kako ja da ne izdrži ono. A ti kažeš, da ti je sad već studio i to snimaš, mislim, studio čega, meni ovo izgleda kao casting coach, brate, i da. I ovo tamo, i ovo tu svetlo, tako da, šalim se, pa dobra, tebi je ovo skroz ideja, tebi je hvala na pozivu svakako, meni je jako čudno, zato što, kažem ti, ja sam bio sa one strane, i čak i treba da bude specijal u poslednjoj emisiji da ja sam sebe ispitujem, znači bukvalno da bude tako da ja sedim ovde povode. Da. I stvarno nisam uspio to da snimio bih stvarno i bilo bi možda i cringe i smiješno i ovo, ali bilo bi dobra ideja. To je dobra ideja. Sediš sam sebe ispituješ, mislim malo prsnuto, ali dobro. I nisam uspeo, ali šta sam te reci, čak mi odsišlo sa umom, ali da. Skroz pametno ovo što radiš i kažem ti, čudno mi je. Da, to sam htio da kažem. Ovo mi nije prvi podcast gde gostujem, ja sam gostovao. Ne znam da li si čuo iz Novog Sada i od Crni Džesov klinika, brate. Ja, čuo sam, da. Kako cirkus. Gledam, tu Ajsni Grutin bio isto. Ma da, znači njima ko nije bio tu. Da. Bio na Mimi Mercedes i sestra joj, pa onda Ludi Srbi, pa... E, nikad nisam to stigao da gledam skroz. I nemoj, brate. Opšti haos. Opšti haos. A nekako umetnički mi to izgleda. Pa jeste, znaš kako, nisu isto išli na tu foru da, znaš, ono upali kamere i... Snimamo, znaš, ali... Pa tamo je dobra produkcija, mislim... Pa jeste, oni su organizovani tamo jako što se tiče toga. Znači, cijela produkcija, kamere, zvuk, scene koja će da je 2-3-4-5, koliko su imali scena, publika, stvarno, tamo je publika iza stoji, svi ćute i sve to, znaš, super, ali buraz, kad ja sedim tamo, ja treba sebe da pitam, bukvalno prije što si krenuo, prije što si najavio, treba sam da te pitam, znači, će meni ovde neko letiti sa mačetom, da mi maltara, razumeš, dok, ja tamo kad sam bio, ulazi Tito s oficirca, mislim, ništa protiv, mislim, zezancija, to bila sve, ulazi lik mlati mačetom tamo, brate, znaš, ono, rekao, what the fuck, gde sam ja došao, znaš,
kažem, sada ne budu ovde neki incidenata. E, znao za tog Tita još pre, tipa, neš verovati, jedno 15 godina. Stvarno. Pošto je živo u Petrovaradinu i on je bio tamo poznat, znaš. Stvarno. Uglavnom, ono što sam hteo da pitam sada, recimo, kada bi, jedno kao trik pitanje, kada bi morao ponovno da te najavljujem i kada bi morao samo da te predstavim kao jednu reč, šta si ti, šta bi ti izabrao? Ne, možda, evo, imaš dva odgovore, jedan odgovor je do sada, šta si, a drugi odgovor da bude šta planiraš u budućnosti, da li će to biti trener, znači bodybuilder, influencer. Može gazda pre i gazda posle. Gazda. Šalim se, ovaj. Ne može. To su provalili drugari, nisam ja nikakva gazda. To je samo jedna zezancija, ostalo je tako. Ali što kažeš, kako bi me predstavio? Do sada. Ti si se izmešao i sve si probao i naravno neke stvari si počeo da potenciraš. Mislim da si sad prevagnuo na trenera. Pa jeste. Mislim da će to biti, ja? Mislim da će to biti i pre i posle, zato što to je nešto što mi ispunjava, pogotovo ako neko dođe sa nekom vatrom da napravi stvarno nešto od sebe. I opet kažem, nisam ja sad trener neki wow, ali opet mogu da se izdvojim od nekog, ali opet isto tako smatram da nisam ni čak prosječan, nego sam ispod proseka kao trener. Toliko bar ja smatram, jer smatram da treba učiti i da ima još mnogo prostora za to. Ja opet gledam, sad moram tako da kažem, ja sam 14 godina, kao što sam rekao o tome, i ja sve vreme učim. Ja sam, tada su bili postali, u to vreme ja sam išao u srednju školu, bio internet na ono dial-up na fiksni telefon i samo je postojao X-Sport forum, skup forumaša, sa nekima sam dan danas u kontaktu i svi dan danas vežbaju s kojima sam u kontaktu i pozdravljam ih ovom prilikom. To su jedni dragi ljudi, jedan od njih je bio apsolutni šampion Srbije 2000, ne znam koje godine, juče sam ga prekličio postavio baš, Milan Mika Ilić. Iz Novog Sada, da, znači neverovatno kako dečko izgleda, znači pokazat ću ti posle. I što hoću reći, da sam tad počeo ja već sve to da istražujem, ali ja tad isto naravno nisam ništa posebno izgledao, išao sam u srednju školu i to, ali da skratimo priču, do dana današnjeg sam istraživao na bilo koji način sam mogao. Da li na tom forumu, bilo je i tada o dozvoljenim sredstvima, bilo je o hrani, bilo je o treninzima. Ja sam tad, kad sam počinio da vežbam, radio sam veslanje za grudi, mislim ono, razumeš brate? Znaš, kad sam počinio prvi trening, ništa nisam znao. Prazna za triceps, ta je bila, to je Miloša Šarčeva mašina, da, stojala je kod njega tad u tom klubu gde on vežbao i mi smo u Gradište, mislim, taj vlasnik tog kluba tadašnjeg je dobio to od Miloševog trenera tadašnjeg iz Bečeja. I ta klupa je stigla i šta ja znam sve i svašta i sad za triceps meni je bilo toliko teško, ja nisam mogao prazno tu da uradim triceps, znači ponavljanje, toliko mi je bilo teško, do toga da sam danas ajde napravio neku svoju karijeru. Ali hoću reći da ma koliko znali, koliko mi bili dobri i koliko dobro izgledali, ja opet smatram da uvijek ima prostora za next level. Jasne. Ovo, ti si isto neko ko je slobodan da uzme trenera, da uzme mentora i tako dalje. Da, pa... Mislim da si već radio sa već nekim zvučnim menima. Jeste, ali sad trenutno, kažem, kao što smo pričali skoro, planira se, kao što sam rekao, ja neću uspeti da se spremim, ali sam taj deo svoje energije preneo na Burazera, ne rođenog, ali brata. Taj deo svoje energije sam preneo na njega i dosta sam zadovoljan kako je to sve ispalo. Vidit ćemo, njemu će svadba biti sada 2. oktobra. Nemoj u moju kategoriju dođe. Ne, nećeš ti na Games Classic i nećeš fizik, šta ćeš, nećeš? Neću, samo Games Classic. Da, i to samo Jagodina i država. Jagodina i država? Da, 8. i 15. oktobra. Ajde. A kako ide, ja ne znam, kako ide Games Classic, po visini ili kao body classic? Pa ja mislim da ima niže i više, ja sam više, ja mislim. Ali vidi, ja ne mogu da shvatim, sad to je toliko došlo do te ekspanzije da nekad je bilo samo ono, ne znam, do kilaže. Do 100 i preko 100. Da, do 100 i preko 100, a sad su baš ono... Jer recimo powerliftingu koji je dosta i siromašniji sport od bodybuildinga, jer u powerliftingu ti ne moš imati ni klijente, tu tek što nema zarade, tu nema suplementacije, nemaš sponzora, nemaš ništa. I tu imaš tonu kategorije, tonu starostnih doba i svi su neki bodybuilding šampioni države, Evrope. Onda ovaj jedan lik, ne znam, ima neku deformaciju ruke, ništa se ne vidi, ali je u posebno neku kategoriju gde je jedini i prvak sveta je naš. U tom? Da, a ovaj ni ne trenira nešto puno. Da, to je malo bez razloga. I onda ljudi pokazuju svoje diplome
i da piše da su prvo mesto sa prvog sveta i tamo da piše total, kako su digli, prekriju sa medaljama, stavio preko da se ne vidi, znaš. Jer dignu total 300 kila, što je to 100 bench, 100 čučne, 100 deadlift, znaš. Ovaj, nije sad hejt, malo ću kažem da... Činjenično, da, činjenično stanje. Da, da tu ima dosta prostora da se obogati sport. Ja sam se dosta trudio kada je powerlifting u pitanju. Dojku si dobro. Imao šest takmičenja imam, imam dosta medalja. Da, to znam. Evo je tamo Pehar mi je u Hrvatskoj Zadru dao Mariju Rukavina. Njega znam. Ovaj, u ime federacije, kao zahvalnost za promociju sporta. Da. Ovaj, što mi je baš bilo drago i to mi je jedan od najdražih pehara. I dobro, moji liftovi nisu bili nešto konkurentni sada da budem među prvima, ali sam dosta popularizovao powerlifting i znam da je dosta ljudi gledao te klipove. Jer da. To su opet pregledi 20-30-40 hiljada pregleda. Da. E sad kada je bodybuilding u pitanju, tu nas ima dosta više. Yes. Među ostalog je ti i dosta ljudi vidim naprave vlog kako je bilo na takmičenju. Ili naprave onaj highlight na Instagramu i story paku i pripreme. Da. Tako da sad imaš dosta ljudi, imaš recimo eto Šime, imaš ovaj tvoj drugar BBB, Branko. Branko isto. Ima dosta ljudi koji su onako baš u tome, koji su neki način preko svojih društvenih mreža popularizovali sport. Tako da, zaista ima dosta ljudi i mislim da bi trebalo sad neka nova generacija se pojavi, ne samo YouTube-a, nego i Instagrama, fitness influencera koji će malo više i taj sport, baš sport, ne samo da idem da nađem klijente, da. Nego malo da se takmiče, da malo osete tu arenu, da budu u sržu borbe, da. To je ono što je istina. Moja borba. Istina, ali pazi, to je ujedno sad kao što si tako i rekao u nekoj ekspanziji, ali to je mač sa dve oštrice po meni za javnost, iz razloga što unazad vreme ja znam da je bilo mnogo više takmičara, to je ono dok sam ja pratio. Ja sam uvek bio taj koji je bio iza Bine i uvek sam... Domaći. Tako je, znači ono, uvek sam bio iza Bine, uvijek sam imao neke svoje takmičare unazad 7 godina, ali ja govorim još unazad 10, 11, 12 godina kada su neki drugi ljudi izlazili. I tada, to je po meni sada postala jedna, ne mogu da kažem, loša industrija, dobra industrija u tom smeru da se ljudi bave sportom i vežbamo i nek se koriste suplementi i sve to okej, ali kroz sve to se polako provlače i ti suplementi i kažem, sredstva ona druga i sve nešto da sad ne znam, odeš u teretanu, vidiš lika, dajem primjer nekoj savremenoj teretani, ne kažem, ja volim da odem i prvi dođem, to što mi prija promjena mesta, to možeš i da se složiš sa mnom, verovatno. Mm-hmm. Nekad te psihički ubije da si non stop na tom jednom mjestu da radiš trening, treba te odušak da odeš jednom da radiš negde drugde trening, ali hoću reći da mnogo ljudi dođe sa najsavremenijom suplementacijom, sa najsavremenijom opremom, tipa 10.000 eura je na njima, on dođe i radi traku 30 minuta i siđe i ode kući, razumeš? Brat, idi na kej, idi do Tise, da. Idi u šumu. A kad setimo gde je Peta Čelik da, trenirao ili Arnold ili tako neki ljudi. I... Da, mislim, da. Jako je to... Pa ti opet nemaš najsavremeniju opremu. Tako je, da. Ti si ono skrpio da imaš osnovu da se odradi celo telo. Da. I ko hoće može da misli Olimpiju da ode. Pa bukvalo. Pa evo dajem primjer, evo upravo sada Ivan Kržanović, koga znaš, on je meni bio... Da. On je meni bio kao junior, kada je on izašao prvi put na takmičenje, prvi put njegovo, prvo je, mislim da to je bilo državno, slagaću, 2012. slagaću. Da li sam lupio, nisam, mogu da proverim naknadno, ali on kad je izašao, to je njegov dupla biceps poza odnazad, me je očarala. Ja sad imam jako dobro dupla biceps pozu zadnje, a šalim se, ali on mi je od tada, prvog dana, bio uzor. Zašto? Zato što jedan momak iz mog razreda, iz osnovne škole i srednje škole, je tada isto izašao kada i on. Mm-hmm. Mislim, on je, to su mi završili srednje, što ja znam, i svi su bili juniori, znaš, ja sam tu vidio Ivana prvi put i ja ga od tada pratim. Znači, nikad ja nisam neki kontakt sa njime, nešto sve, ali ono, pratio sam i poštujem njegov rad dan danas. On je skoro izbacio snimak gde se on sprema. Znači, to je prostor koji je samo ograđen bez ikakve izolacije sa onim blokovima. Da. Tu su neke spravice osnovne. I on je izašao na, sad, Arnold Classic ili Amater Olympia, šta već, ne znam. I mislim da ga Adoni sprema. I tečko je iznao... Vidio sam objavio baš nevjerovatno paket, to je nešto nevjerovatno. I to opet mene nadahnulo da je Ajca Nikola
Vreme ti je da, znaš, tisneš, da popraviš paket svoj u zimu, da probaš nešto na proleće. Znači na proleće? Pa nadamo se, ne znamo kako će biti. Da. Ja neću da, da kažem pa da jesam bude. Jesam verovatno sigurno, tad će biti 100%. Pa eto, eto, jer isto je tako bilo, ja nijednom momenta nisam rekao moje prošle pripreme da sad ja se spremam za takmičenje. Ja se spremam da budem što bolje verzije sebe. Da, da ako, konstantno u poluformi. Tako je. I ako ja uspem da dođem do, do, do te neke zavidne forme blizu takmičenja pa da, da se stisne, ti ne možeš baš nešto pretrano puno ni da popraviš ni pokvariš pri samom tom, ali da. Opet ima naravno neke cake i fore koje ovi malo profesionalci kao što su Maxa da, znaju da, da ispikuju to kako treba, razumeš. I ovaj, to ću reći da, da eto sad to je u nekoj ekspanziji da hoću da kažem da on mamak tu gde jeste, on ustane ujutro ode na pored reke radi kardio kao većina nekih naših poznanika, Miloš Stojanović to isto radio, da, ustane da, da. Ujutro ode pored reke radi kardio i slično. Ja, ja treniram u jednoj od najboljih teretana, da. Ali sam siguran da bih u bilo kojim uslovima mogao da napraviš. To ne diktira jer mi da. Se opet držimo određenih sprava, držimo se bučica u velikoj meri, šipke, to u svakoj teretani ima. Ne utiče na nas ta klima, ne utiče ta muzika, no. Ja to ništa ne čujem, niti osetim, čak mi smeta klima. Isto, isto, glupo mi je da kažem. Ali, što više ljudi imaju uslova novi i više informacije, mislim da je teže da povataju šta je suština. Oni će se pre uvatiti koliko grama kreatina, da li treba špagandu, da li treba tribulus, a da se uhvate tegove, da krive šipke, i da uhvate sve hrane, da jedu kako da. Treba. Tako da, to, to je neka poruka koju ja stalno godinama šaljem i imao sam par pokušaja sponzorstva sa suplementima i odustao sam, nema da. Sponzor, nikad neću. Nije zato što ne verujem u to, to naravno, suplementi imaju svoje mesto i odličnosti, istina, mogu istina. Da pomognu mnogo stvari, ali sve dok budem to naglas promovisao, ljudi će pogrešu sliku videti da je to najbitnije naš. Da. I zato se ja držim osnovnih stvari, znači whey protein, što i nije više suplement, jer to je namirnica, kuhinska jest, namirnica. Istina. I ona se sad stavlja i u pudinke, i u mleka, i u hranu, i sve ostale stvari, i svuda oko nas, i po meni jedna od najboljih stvari kada je u pitanju napredak. Kreatin obavezno i osetio sam magnezijum, kada ne pijem magnezijum grče, kada pijem odlično. Tako to je ono baš to osetim. I evo sad si ti meni dodao jedan pre-workout. Pa da, on eto isto, dobro dođe nekako. Dobro dođe, dobro dođe, kafu volim ujutru, pre treninga pre-workout i to je po meni sve što je potrebno, ali naravno trenirati jako, da se odmarate, jer to je najteži deo. Istina. To treba ponavljati svaki istina, dan. Istina, ali problem je što se previše ljudi nekad osloni. Evo daj primjer sebe, ja sam grešio iskreno. Išao sam u srednju školu, ja sam, znači najgore moguće stvar sam radio, ja sam od škole, od dužine štedeo da bih kupio Hypermass tada od Biotech-a. Druže, pa kakav crni Hypermass? Jedi, vežbaj! Bolje si onaj sandvič, ako... pa, bukvalno sam sandvič neki pojeo, bolje bi prošao, nego da sam glavio, ko razumiješ, znaš. I onda ljudi hoće da, eto, to kažem, to je ta maša sa dve oštice, što ljudi hoće da zamene suplementaciju sa pravom hranom, sa pravim treningom, sa pravim odmorom, ali... Ne možemo i tu mnogo, tebi hvala što reklamiraš svaki dan kilu slatkog, znaš ono. Da. Jesi ja? to je na primjer stvarno prava priča, možda ne mora neko da krene sa kilo slatko, razumiješ, tamo posla, ali možda 500 grama nečega da. Kombinovanog, tako kao što su... Hoću da kažem, idem do najbolje svoje forme koja da. Je ono, bit će verovatno upitna da li je natural od strane lajka ili nekog ko se nikad nije trudio. Da. A to, znači, dobra forma, znači nizak procenat masti i ljudi ono pomišljaju gladovanje, nema grama slatkog i ja stavim kilogram slatkog. I to je priča iza cele te priče, ono, ta poenta, taj citat. I toga ću se držati, sad će malo količine, pa će biti 800 grama. Ali 800 grama možete jesti, znači, nečega što je slatkog. Još ostale hrane kilo i po i ljudi kukaju kako su na definiciji. Gladni i tako dalje, jer jednostavno, istina. Ako jako treniraš, više ćeš da jedeš i sa više hrane ćeš ostvariti tu definiciju. Istina. To su neke osnovne stvari što mi znamo i što uglavnom delimo ljudima i onda pola tih ljudi koji gleda, ono, čita između redova, da možda nije neki da. Gram nečega, nešto ono. Ne, pa toga će biti, toga budi svestan i, znaš kako, ja sam dosta voleo da odgovorim na komentar bilo kakav, znaš mene. Verovatno će biti komentara i ovde, logično, uvijek ima ovakvih ili onakvih.
ali... Dobri su moji. Pa da, ali sad sam se uvijek onog tvojega, jako je davno bilo, ali rekao si mi kao, ako ti neko da negativan komentar, ti uzmeš to kao poklon, pa sad da ćeš da ga primiš ili nećeš, to da. Je to. Ali opet ja sam takav da nekad ne mogu stvarno diskuliram, da. Ali hoću reći da... Pa boli te nepravda ili da, kada nije nešto istina? Da, boli me nepravda ili kad da. Neka nije istina, jednostavno sam takav i tako sam odrastao i to je to. Ali ovaj, hoću reći da isto to da li neko natural ili nije, i slično u fazonu, ja sam kada sam završio to prvo takmičenje i tad sam postao onako, Amerikanci kažu humbled, kako da objasnim. Da. Jako me, pre bilo, mislim to je lepo, ali dođe na primjer neki klinac u teretanu moju, primjer radi, i dođe i kaže, a brat, mislim stvarno se trudi, vežba, ima čak i neki kontinuitet od pola godine i to ja kontinuitet svega, i kao, a Johnny, naš, sad ću da te stignem, znaš. Mene to ne povredi ili nešto, ali opet ne mogu da shvatim kako neko može da uzme da tako nešto izjasni, da se porediš sa nekim, zbog čega se porediš sa nekim. Poredi se sam sa sobom. Gledaj budu što ti kažeš najbolja verzija sebe i odradi to maksimalno svaki put u svemu, da li to da se ono, obrazuješ, da li da budeš u treningu i slično. Uglavnom će ti neiskusni žbači uzeti te nedozvoljena sredstva kad se poređuju sa drugima. Da, jer zašto? Ne može ni jedan klinac, kažem klinac, ne može se poređi sa mnom, jer imam 33 godine. Da. Ja imam zrelost mišića koju ne možeš čak tek možda tako. Ni sa hemijom. Tako, znaš, istina. I ja treniram od 2004. Znaš. Istina, ja dižem tegove, čutim, dižem tegove i meni se sme, ali evo ja, drugar Lazar, sećam se u Koloseum džimu 2005. u Petrovaradinu, mi je rekao kao jesi ti ozbiljna sala ili svake godine dobijaš kilu kao? Pa ja se ugonim za 2 mjeseca 5 kila, znaš. Ja kažem, ja uvek odradim na leto definiciju i uvek želim da sam kilo teži. I posle, tamo već 2013-14. je već to počelo da se smanjuje. Ne može toliko puno, jer misliš dobiti kilogram za godinu, to je baš puno. De. I sad, bukvalno sada, sam tu negde skoro isti svake godine, ali i na kvalitetu, na punoći. Vidi se to, vidi. I bolje prenesem. Istina. I, ali ko je sprema da radi 20 godina tako na tome, znaš? Tako. I ne može niko se poredi, ne može niko da izbriše te 2 godine da preskoči korake. Tako. Korac se ne preskakava jer kada preskočite, kad tad ćete lupiti u zid i pašite do opis početka. Tako je. Vidi, ono što ja vidim, isto to se vidi vizualno kod nas nekih malo, ajde kažem, malo je gordo da kažem, iskusnijih, ajde. Pa, dižeš dugo i da. Ovaj, ti su dugo, ovaj, vidi, ti svaki put kada izbaciš sliku ili ja svaki put kad te vidim, ja stvarno vidim neke te promjene, znaš. Pa sad si komentarisao. Sad sam komentarisao, da, ali to sam komentarisao stvarno, ne sad zato što smo sve ti sad poznanici ili što ti ovo, što si ti Saša Lazić ili nešto, ovaj, to je stvarno tako i mi neki još, kao navodim pored mene, koji su iskusni ljudi, koji su dugo u tome, vide taj rad i vide to, razumeš što ti kažeš, makar i 300 grama mesa godišnje, to kvalitetno mesa, to će se videti. Dok ti što kažeš, neko ko traži prečice i pokušava to što ti kažeš da se poredi sa nekim, brzo pregori i upadne samo svoju ruku čim pre. Zato kažem, ja posle takmičenja sam ostao to onako pribran sebi, jednostavno više sad ni toliko me komentari ne pogađaju, da kažem. I čak sam sada uveo da, pošto ja sam jako alergičan, znaš i sam, na ove Instagram ženske koje su sve slične, a i na neke trenerčiće generalno, što promoviš, okej. Ali svaki put kad me neko iznervira, to sad napravio sam tako, svaki put kad me neko iznervira, ja uzmem i napravim jedno detaljno objašnjenje u što kraćem mogućem obliku, na story stavim objašnjenje vezano za izvođenje neke vežbe za početnik. I za sad mi dobro ide, zadovoljno sam, ono kao... Uvijek, vidim što često izbacaš to. Tako da, ovo, eto, šta da kažem, ovo, vidi se taj rad. Uglavnom, svaki pokazuješ tu jednu pozitivnu krajnost, kao recimo takmičenje, to je već sam vrh bodybuildinga i u areni si, nisi više samo posmatraš, a udari ga, a nikad nisi bio dole. Onda se smiriš jednostavno, kapiraš neke stvari, tako i onda ljudi koji ne kapiraju to komentarišu i tebe nekako baš briga, znaš. I ja sam ti rekao, ja ću baš sad kad završim moje takmičenje reći, ja samo skidam kapu svim bodybuilderima, da. Posebno onima koji su na hemiji, znači svaka čast se na hemiji, to zvuči vjerojatno negativno, ali to je jednostavna alatka koju moraš koristiti ako želiš da uspješ u tom sportu, da budeš na samom vrhu. Vrhu, tako je. Svaka čast kroz ta prolaze, jer ja ovaj, na ovaj način koji je lakši u smislu, nemam dodatno ulaganja, ne bodem se,
ne rizikujem dodatno zdravlje, nemam problem raspoloženja, opet je teško, znaš, ali mogu misliti kroz šta oni prolaze da bi ostvarili neki veliki uspeh, kao uspeh u bilo kom sportu, opet i za fudbal potrebno ti dobre kopačke. Svaki vrh mora neke alatke, nije dovoljno samo tvoje telo. I skidam im kapu, pogotovo što su oni najviše na udaru, svi upiru prst u njih i upiru upravo hemiju, hemija je ono, samo moraš duplo jače da treniraš i više. Ali ne konti da moraš te duplo jače da radiš i da si ti tu, ne mogu da objasnim. Evo moj primjer, nije mi problem da kažem, to je normalno danas i uopšteno, mislim šta, uzimaš pa uzimaš, ne uzimaš pa ne uzimaš, ali ja sam uzeo zato što znam do čega sam uzeo. Teško je stvarno, pogotovo u tim momentima kada već, što sam ti rekao, kada se telo već gasi sve, ti si na hemiji, a šta ti vredi ta hemija, ona će onda ti pripomogne u tim nekim segmentima da te održi, što bi se reklo kod to vezano za mišiće i sad da ne dužim, ali nije to magični štapić, ne shvataju ljudi, znaš, većina uzme eto sad, ja sam imao klijenta, mislim nije mi klijent, za malo da mi bude klijent dok nismo malo duže popričali, kao on voli da bude na tome zato što voli taj osjećaj. Mislim, daj brate, znaš, mislim, to sam već. I sad, koliko je to sve, znaš, koliko to ide daleko, znaš. Tako da, teško je. Da ne ispane samo da sad, ono, su svetinja, bodybuilderi, opet ima ljudi koji žive baš od toga, pošto sam čuo od mojih klijenata da dođe taj jedan trener koji je bio bodybuilder i svi se dive njemu, super izgleda. I nudi klincima kao evo, uvijesti šaku, da, bombone, bić veći, sve to je posle da more ne plaće. Čuo sam i takih i to mi je onako baš najavratnije, ali sve se svodi na to, razmišlja svojom glavom, drži se baza, to je baza, nije hemija, baza je trening i ishrana. Istina. Ostale su sve neke finese i šlag na tortu koji tek treba se dodaje ako želiš profesionalne vode. Tako da... Eto, to je neka poruka, mislim da je baš korisna i dobra za sve. Pa nadam se, po meni, mislim, ja opet kažem da sad ispašće čudno, ti hvališ ove ljude koji, znaš, su uzeli to i, kako da kažem, izdržali su sve te pripreme i to, ja opet hvalim ljude koji su dan danas ostali dosledni sebi da su napravili nešto, a da ne uzimaju ništa. Gde nisi samo ti imao tu još dosta momaka koji znam da nikad ništa nisu uzeli, a stvarno dobro izgledaju i dan danas. Imam par gosti koji su baš naturalci i sigurno ću pozvati. Jedan je čak i takmičan, jedan od boljih, Cvele. Cvele, on je ono, mislim da nema ko... Po njemu moja kategorija. Da, i moja isto. I eto, i momak je izašao tako kako izašao, bolje od mene. Eno ga je u Evropi, da. Nema tu što. Tišao na Evropsku i uzeo, da li drugo, četvrto, peto, ne znam. Ja mislim da... Jel uzeo medalje? Da. Jeste? Drugo. Da je bio drugo mesto, da. Čestitam cijele. I on mi je baš dobar i on neće sada izlazi na jesen, nažalost, ali da izlazi bio bi u mojoj kategoriji. Da, tako da bi bio jako teško jer on je baš lepo građan. Kao mlađa verzija ili Petra Čelika ili ne znam ja, Miloš Arčeva ili tako dalje. Uglavnom, evo došli do kraja pa me zanima samo da mi kažeš neke planove, recimo šta očekuješ da ćemo u sljedećem podcastu za recimo pola godine, da li kod mene kod tebe pričati i šta će se toga promeniti, na čemu radiš i šta je od toga možeš da kažeš i pošto ti si neko ko voli da napreduje i šta ti je sada fokus glavni i gdje ti ode energija? Energija ide trenutno na... Što se tiče mene i moje lepše polovine, da se ja uskoro skućim i nadam se da će to sada, to će biti bukvalno za jedno desetak dana, nadam se da će to biti sve rešeno, očekuju se neki papiri i sada ne dužim detaljno, tu baš mnogo energije trenutno ide i vremena i malo sam rastrojen, što je i normalno, jer tu privatan posao vezan za klijente, u mojoj teretani, samo moja teretana, privatno tehničko fizičko obezbeđenje koje radim, ima sad tu još dosta stvari na koje dosta energije ide, ali šta želim da se fokusiram je to da kada se sredi taj privatni život što se tiče meni i moje lepše polovine, da tu krene nešto, znači to je plan da se tu teretana kvalitetnije, pošto to će biti u gradu, ja sam iz sela, da tu krene nešto kvalitetnije, da se tu krene na neki veći nivo, nakon toga da ja kada se tu sredim, smirim, ja ću umeđu vremenu svakako raditi na sebi, što se tiče treninga, popravljanja svojih zafalilih partija i slično, ali smatram da kada mi se to reši, da će tu biti neka ravna linija, e onda ciljamo, što se tiče toga, priprema sebe baš za to neko, za prolećni deo.
I možda da se to isprati sa YouTube-om, ko zna. Pa upravo tako, znaš, jer ja tako gledam, ja, to su meni neke puzle ovako, da mi čudno zvuči, puzle su mi okolo mene i ja njih idem i sklapam u koracima, znaš. Da, tako verovatno je kod drugih ambicioznih ljudi, kao verovatno i kod tebe, samo u drugačijem možda nekom aspektu, ali idem i sklapam te puzle, pa znaš, da se prvo to sredi, što je osnovno, pa polako, oko posla, biznisa, isto je cilj, da imaju onog široka R kao ti, to mora, ali isto tako je bilo, znaš, pre takmičenje, da mi se sredi posao kod mene u toj teretani koji jesam i da se kupi široko. Sad je skoro isto sve, samo sa neko veći nivo, da. Ti si prvo jedan sloj, pa drugi sloj, pa drugi sloj, pa da. Znaš, ono, tako da, to je to, eto, šta da kažem. Ništa, hvala što si me, Gazda, hvala ti što ozval. Si došao, odmah smo se lako ti i ja dogovorili. Kako ne. I, eto, nadam se da ćemo sljedeći put imati još nekih novih, dodatnih tema. Da, i novina i svega ostalog. Reci samo gde mogu ljudi da te ili kontaktiraju ili da te prate. Pa vidi, ako neko želi da me zaprati ili da prati moj rad generalno, Gazda, donja crta Johnny sa Y, DZ, ono Y. Gde god da ukuca izaći. Da, izaći će, da. Da li na YouTube, da li na Instagramu, trenutno ne na YouTube. Na Instagramu sam često aktualan, tu mi je ono nekako najlakše, čak na Facebooku. Nešto mi šteka. A Facebook je prošlost. Da, ali bukvalno sa takve ne platforme da siđe na neto, kažem, na Instagram koji je dosta brži i lako koristljiv. Ali eto, tu sam, možda izbacim TikTok, sam skinuo neki dan samo zbog jednog efekta koje ono voziš neki motor, to mi se da. Tebi bi stojio TikTok. Uglavnom, hvala ti puno. Hvala ti puno sada. Ništa ljudi, hvala puno svima koji su došli do ovde. Ostavite neki lep komentar podrške kako za podcast, tako isto i za Gazdu Johnny-a, odnosno Nikolu. I zapratite ga na društvenim mrežama i mi se vidimo u nekog sledećeg emisija. Ja već imam gosta, sutra ćemo snimati. Tako da, to je to. Uživajte. Ćao. Sad možemo na pivo. Maš, tegodak ćeš.